Poštovana predsednice parlamenta, dame i gospodo narodni poslanici, naročito poslanici vladajuće većine koji imate moć da dozvolite da razgovaramo o nečemu u ovom parlamentu. Inače, parlament služi za razgovor između vlasti i opozicije. Vi ćutite ceo dan. 160 zakona su predložile opozicione stranke, vi ni o jednom nećete da razgovarate. 65 anketnih odbora, ni u jednom nećete da razgovarate. Zašto ćutite? Hajde da se dogovorimo, da raspravljamo o tome koliki je porez na imovinu u ovoj zemlji. Vi ste 2013. godine povećali porez na imovinu nekome 200%, nekome 300%. I to u jednom danu. Isto ste tako u jednom danu ljudima uzeli 15% penzija, 20% penzija, 25% ili nekom smanjili platu za 10%. Onako kako vam se učini da treba i kako se vama učini kome treba uzeti, vi njemu uzmete. Ovim zakonom mi predlažemo da ne možete povećavate porez kako vama pare trebaju, nego u skladu sa nekim pravilima da to bude predvidivo. Da li vi stvarno mislite da je luksuz ako četvoročlana porodica živi u stanu od 80 kvadrata? To je luksuz i treba da plaća 1000 evra porez godišnje na to. Od čega da plate? Od čega građani Srbije da plate porez na imovinu? Ne, hoćete da prodaju stanove. Kome da prodaju stanove? Onima koji danas imaju pare. Ko su ti ko su zaradili u poslednjih 6 godina pare? To su oni koji imaju tetku pa im tetka da pare da kupuju stanove. Nema dovoljno tih tetki, ovi ljudi ne mogu ni da prodaju stanove, a ne mogu da plate porez na imovinu. Digli ste u Beogradu porez na imovinu pred prošle izbore, pa ste rekli nećemo to da sprovedemo, sačekat ćemo da prođu izbori. Sad građani mogu samo da zamišljaju šta će biti u 2019. godini. Možete dići 100%, možete 200%, možete 300%, možete koliko god hoćete. Kako da se građani ove zemlje zaštite od Srpske napredne stranke i od države? Nikako. Doneli ste zakon po istom ovom modelu koji kaže da vlada, sad čak ne ni skupština, nego vlada može da smanji ili poveća penziju kako hoće. Znači, građani ove zemlje ne mogu da znaju šta će sutra biti. Da li će imati penziju? Ali vas to uopšte ne zanima. Vas to ne zanima, vi pričate telefonom, vi ćaskate među sobom, ne zanima vas da raspravljamo o bedi i muci naroda koji danas živi u Srbiji.